Pokret žena Pokreta socijalista posjetio je udruženje roditelja dece sa posebnim potrebama Podrži me i uručio pomoć u vidu igračaka, slatkiša, hrane i sredstva za higijenu. Svojim dolaskom pružili su podršku roditeljima i deci i pokazali im da u ovim teškim trenucima za srpski narod na Kosovu i Metohiji misle na njih. Porodicama koje imaju decu sa posebnim potrebama svaka pomoć u ovim teškim danima puno znači, ali mnogo više od toga podrška koju dobijaju. S obzirom kakva je situacija i koliko je teško, svima je teško, opet mi smo roditelji sa decom koji imaju te određene probleme i opet naša muka je, slobodno mogu da kažem, duplo veća. I ipak to znači da i neko misli na nas i ljudi koji su došli, daleko su putovali i nije lako ni doći trenutno ovdje, mnogo znači. Pa jako nam znači to što neko misli na nas u trenucima ovim kakvim jesu. Prosto znači našoj deci svaka podrška, svaki susret sa nekim. Ovoga puta pomoć i podrška udruženju Podrži me iz Kosovske Mitrovice stigla je od Pokreta žena Pokreta socijalista. Mi smo došli danas iz Srbije da pomognemo našim drugaricama, roditeljima koji imaju decu sa invaliditetom, sa posebnim potrebama zbog ove novo nastale situacije, zbog 100% podignutih carina, doneli smo nešto hrane, doneli smo nešto igračaka, potrebe i želimo da pomognemo i podržimo ovo udruženje. Nadamo se da ćemo ovo ulepšati barem jedan dan, jer ovo što se dešava srpskoj deci na Kosovu i Metohiji ne dešava se ni jednom detetu u Evropi. Mi pitamo međunarodnu zajednicu šta još treba da urade prištinske vlasti kako bi ona konačno reagovala. Ovo što se radi Srbima od lažne države Kosovo je strašno i zbog toga što su povećane takse na 100% na srpske proizvode, mi smatramo da je to čist fašizam. Situacija na Kosovu i Metohiji je jako teška za sve ljude koji žive na Kosovu i Metohiji, a posebno je teška za ove roditelje koje imaju bolesnu decu. Drago mi je da nismo zaboravljeni. Žene iz Pokreta socijalista će u narednom periodu biti u svoj narod na Kosovu i Metohiji i pomagaće mu.